na svetu koji zna toliko da priča kao Ole Spavajko. Što taj ume da priča. Predveče, kada su deca još za stolom ili još svako sedi na svojoj stoličici, eto ti Ola Spavajka. On se vešto i lagano uspenje u stepenice, jer se izuo. Ide u čarapama, pa sasvim tiho otkrine vrata i sipne slatko mleko deci u oči. A taj mlaz mleka tako je tanak da se i ne vidi. Samo, ipak ima ga uvek dosta. Taman toliko da deca ne mogu više da drže otvorene oči i naravno ne mogu ni da ga opaze. On se šunja za njima, pa im nežno dune u potiljak, a od toga im se zavrti glava. Ali ne boli ni najmanje, Bože sačuvaj, jer Ole Spavajko voli decu. On samo hoće da budu mirna, a to se postiže najbrže ako ih metnu u postelju. Treba da se umire da bi on mogao da im priča priče. I dok deca spavaju, Ole Spavajko sedi na krevetu. Dobro je obučen, kaput mu je svilen, ali ne da se reći koje je boje. Preliva se, zeleno, crveno, plavo, već kako se okrene. Pod svakom miškom drži po amrel. Jedan amrel, onaj sa slikama, raširi preko dece koja su dobra, te ona čitavu noć sanjaju sve neke najdivnije bajke. Na drugom amrelu nema slika i njega on raširi nad nestašnom decom. Ona spavaju i spavaju, a kad se ujutru probude, nisu sanjala ama baš ništa. Ole Spavajko dolazio je svako veče čitavih 6 dana jednom malom dečaku koji se zvao Hjalmar. I čućemo šta mu je sve napričao jedne srede. Napolju je kiša samo lila i pljuštala. Hjalmar je čuo kišu kroz san. Kad je Ole Spavajko otvorio prozor, voda je došla do same prečage. Napolju pravo pravcato jezero, ali zato je pred samom kućom stajala lađa, da je divnije nema. Kreni sa mnom, mali Hjalmare, reče Ole Spavajko, pa ćemo još ove noći biti u stranim zemljama, a sutra ćemo doći već natrag. Pazi ti, Hjalmara, u prazničnom je odelu, kad pre, na divnoj lađi. I onoga časa vreme se prolevša i oni su jedrili ulicama i sve se pretvori u veliko divlje more. Dugo su jedrili i najzad se nigde nije videla zemlja. Oni spaziše jato roda, a ono je letelo put toplih. Jedna roda je stala, već bile daleko, daleko odmakle, a ona je bila tako malaksala da sve jedva krila držala. Bila je posljednja i uskoro je zaostala. Najzad niže i niže, još učini poneki udar krilama u žariju od broda, pa skliznu niz jedro i trac na palubu. Brodski mali prihvat je, metnuju u kokošinjac kod kokošiju, pataka i ćuraka. Jadna roda bila je sasvim ošamućena. Pazi je, rekoše kokoši, indijski peto. Napući se ćuran što je igda mogao i upita je koja je. Patke su išle u natraške i jedna drugu muvale. Važi, važi, uvaži, uvaži. Roda im je pričala o toploj Africi, o piramidama, o noju koji juri pustinjom poput kakvog divljeg konja. Ali patke nisu razumele šta je govorila i podgurkujući se rekoše jedna drugoj, slažemo se dakle da je ovo čeljade glupo. Svakako je prava glupača, reče ćuran i stane da pućpuriče. Roda umuknu. Mislila je na svoju Afriku. Noge su vam izvanredne potananosti, reče ćuran. Šta košta aršin takvih nogu? Skrati, skrati, skrati. Zacerekaše se patke i zakreštaše, ali se Roda napravi da ne čuje. Mogli biste baš i vi da se nasmejete kao ostali, reče joj ćuran. Dosetka je izvrsna, samo je za vas možda malo preteška, pa i niste shvatili. Ovo čeljade nije bog zna kako mnogostrano. I on pućpuriknu i stade da galami, a patke dočekaše sa šegga. Pogibo smo. Prosto strašno koliko su se svi šegačili i izmotavali. Ali Hjalmar ode do kokošinca, otvori vrata, pozva Rodu, a ova iskoči za njim pa na palubu. Sad se Roda već odmorila. Izgledalo je da je Hjalmaru klimnula glavom da mu zahvali. Ona razvi krila i polete put toplih krajeva,
Kokoške se raskokodakaše, patke zagakaše, a Ćuranu se zažari sva glava. Sutra ćemo vas u čorbu, reče Hjalmar, i tu se probudi. Ležao je u svom krevetu. Ipak mu Jole Spavajko te noći priredio čudnovato putovanje.